Imam challenge jedan. Da se vi subscribe-ujete, da stavite zvono, da lajkujete I daću vam pare. I pišite u komentarima. Da vi ćete te plate 100 dinara. Ne, ovo ću dobiti. 100 eura. I nešto milijardu puta 100 dolara. I ja ne znam koliko. Reći ću. Sada ćete saznati sve. Kažemo, Little Gamers je svet igrica. To je 2DS. I Pikachu koji skače u rupu. Jej!